Ne bi lutkicu pravila. Misliš, nema on te... Dobro. Da. Tako da, Jazz, samo nastavi da blistaš. Ta maca je jako ogrebala Jelenu po grudima, ide joj krv, tako da ne prilazite maci. A što je radila ona? Izgrebala je sto. Samo je uzela da je pomazi. I ovako je sve... Krunić? Krunić. Ovako ima... Ovako sve je krvari do bradavice. Da, da. Tako da macu ne dirajte. Znači, ako je maca tu, možda imaju neke miševe. Ne. Ne. Idimo da te... Ne volim, nekad si mi bio nada, ali sve je kasno sada. Idi je te više ne volim. Ja sam sad brisala ove. Ja kao gazdarica nakrivim šešir i kao... Nakriviću kapu, rodila mi njima to kao... Bravo. Tako i treba da bude, ne... Kiša rosi, duško, travu kosi, a ja mala, a ja mala, u Bostanu sama. Šuška se šuška, da ja volim. Tako, brati Ivanice, napraviš dva hleba da ima. Šta? Napraviš dva hleba. Tri hleba. Tri hleba. Tako da uveče, ako treba nešto... Kolibica, kolibica, eto... Naše zgode, došo dule, pa ne zna da ode, šuška se... Kad je vreme za kaficu? S njime, bićeš svedok, niti komuniciram s Kristijanom. On je juče prvi ustao i krenuo da me vređa. Kad je krenuo da me vređa, odgovorila sam. Vi ste u ratu, ratujte. Odgovorila sam. Verbalno. Pa naravno. I manje blisko. Verbalno se ratuje. Od kuhinje do obora do kake kafea. Ne zna se gde je. Vidiš da sve... Samo je su ovo kupatilo. O ribani. Tamo ima neko, nešto radi. E pa dobro. To prekontroliš jer malo je štrokavo. I zamoli nekog muškarca koji se razume. To je Kardashian ili Kristijan. Ne, to će se baci. Znači, treba da se napravi veća rupa na buretu. I da se malo zadnji kraj podigne. Da odmah izlazi voda, ovako ostane. Rekao Kristijan da hoće, ali nije se stiglo. Ne stiže, da. Nije se stiglo. Pa ja samo da se ima u vidu to. Da, da, znamo. Je li još nešto? I da se police, ako ne skinemo od zadataka, police treba u kupatilu staviti još. Treba. Poneka. Jer onda znaš da smo imali za šampone. Znaš kako? Sad više nemamo. Po 3-4 žena da imamo jednu policu. A od danas smo dobili sponzora i za kozmetiku. Kog? Šampon i to, kako se zove? Pro... Ne znam. Sve nešto organik, sve nešto zdravo, sve nešto... Ono zeleno? Da. Revita... Od šampona do... Ne, Revita Bion. Ima. Aha, Revita. I losioni, da. Da, to je dobro, od toga raste kosa. Da. Erbamatik? Meni, ako ne... Oni završe zadatke danas, da mi završimo zadatke pre vremena i da od večeras, posle večera igramo igre da osvajamo hranu. Da bi dobili nagrade, da. Ja ću za večeru da napravim čufte. Bojna će se imati večeru, rekao. Kako? Je li ona rekao da se... Kobre? Ne, rekao je za sudove. A za sudo? Ne, ona pera sudove. Samo nema više da ne sprema klopu, molim vas, ko vrata vas molim. I ja sam to rekla, ne zato što je mrzim, nego zato što nije ukusno. Ona ne da ni da ju sugeriš. Ne zato da seče krastavac i da nam servira sto. Jebote, sudo u kuhinji. Ona se ko bjagi mot u kuhinji, ona u kuhinji ništa ne radi. Ma i ništa ne zna. I ona je nalala onoliko vode, ja kažem što se toliko vode nalila, mi stvarno opremo sudove. Zapašku neće ništa. Ispod kreveta u sobi. Prašine ovoliko. Zaduži ili ja da se gurem. Kad ona ne da. Zato sam ja tako rekla, onda ćeš ti jednom da skuvaš. Ali ja neću da jedem, ja juče nisam jela ništa što je ona spremna. Veraj mi, a mnogo ih ima ispod. Kašik ono. Znaš da sam obranjena, prošli da bude ispod kreve. Da, a opet ima ispod. A zapršku spremali ovo, vidjeli smo, znači, ovoliko prašili ispod kreveta i puno. Ja kažem, koza svinje, čoveče, koza svinje, pote da jedem. Jeco, ja mogu tebi da zadam. Ja kažem, meni, ja tako kuvam. Ja sam i sad i sobu i hodila. Nisi sobu dobro, jesu. Ispod kreveta. Ne, namjerno. Ispod kreveta niko nije pipao. Znači, ispod svaku kreveta se podvuče metla i krpa. Sipele. Životan. Ne, sad sam vidjela ovoliko prašine, veruj mi, ispod Ivana. Onda možda da
moja. Svude, ispod svakog kreveta. Ali papriku odo zgore, ja se šurajirala. Gde budeš videla bilo šta ispod nečeg kreveta, da kažeš šta nije, šta nije će reći, da se skloni pod trem. I zato sam rekla neći, da sam šteko. Diže pritisak, čovječe, sire sa temperaturu dobila nevoj baze. Šta god da nađeš, znači ne, ne, nije štek. Ja sam dobila juče jedno, donela mi Rada ili Ivana. Nije bitno šta me briga, da, nego sve što nađem doneću ti. Neko mi je dao jednu flašicu juče kad ste dobili, ja sam svala. Nego sve. Misliš energija, pa svi su dobili po jednu. Pa to meni je Ivana. To su svi dobili po jednu. Ali vidi, prođela sam one cipele koje su na tremu s one strane. Na tremu, ali ko drži ispod kreveta? Ko drži ispod kreveta? Evo, recimo, Ivana ima 20 pari ispod kreveta. Dobro, imam i ja ispod kreveta, ali su nove, ne obuva. Šta se vidi na tremu, a onda kad bude krenula kiša i hladno? Ne, pa ne znam. Uglavnom, unutra ne smije da se drže cipele, može u hodniku. To je to što smrdi nešto. Ali meni su neobuvene, razumeš? Pa recimo neke sandalice. Ja držim sandale otvorene ravne. Što su ispod kreveta. A to nije strašno. One su skroz naprsta. Ma ova ima 10 pari. Nemam ja, imam nove koje nisam nijednom obula. Neće nam stvoriti i tako skladiti. Ali su ispod. Posle žurke, oznaje se noge. Ok, mi se istuširamo, ali ne operemo sandalu. I onda, zaista kad stoji. Ja imam nove koje nisam obula, tako da neka su ispuno. Pa ne bi smjelo da u tuđe ime, u tuđe cipele dozvamo i ne ti, nego kažeš Ivani, ne ti. Ma da. A vi ženi imate, što vi kažete pravo, znači kad je porodični sastanak, tamo da se iznese. I onda rešavamo svaki problem. Mi to nismo. Samo razgovaramo sad onako. Tamo ćemo da rešimo. Ja uvek vičem, sto je za probleme i za veselje. Ostavljam da uživate u kake, pasteli? Šta da radiš? Alija na određeno, molim vas. Gde god se okrenem, svako radi svoj posao, pa i kake, kafe. Alija na određeno i nemoj mnogo si ti bradavica da mi se šetaš oko njega. Oko Kinga? Da. Pazi šta radiš. Ajde, skloni se oso. Kako je to meni strašno. Para. Nije strašno, ali ne može da se drže cipele iz obuća ispod. Može sandale. Hvala smo. Mora da te tera da bi zbog, znaš, sve fino. Ali kod tebe su još uvek njegove gaćice. To kad bude. Jo, biće dobro, biće dobro fazo. Ubiće. Biće sine. Ako te bude na ljute, ću reći... Ali čekaj, moramo da dođemo do te ideje, razumeš? Ili fota, ili fota, ili ne znam šta već bude istine. Ili možda kažeš, ajde neko kaže nešto što niko ne zna. Ali nemoj da otkriješ tajnu kako. On će znati da je to bilo u gazdinskoj kući, da sam jedino ja mogla da ti dam. Ne, nemoj da otkrivaš pred svima njima gazdarice mi dale to. Nego, neću da kažem. Ne, neću da kažem. Ovo zaboraviš što je bilo. Ja želim samo da kažem jedno. Džabe Ivana, džabe Nela, džabe Jasmina. Džaba Majo. Džabe sve žene. Džaba Majo, ona mu se prva navacila. Džabe sve žene na farmi, kad sam ja jedina koja ima nešto njegovo, a to je, evo da vam pokažem. Ja spavam na onom tamo. A Kiki ako nešto krenje, reći, Kiki, ne sjećaš se? Oče! Kiki! Kako će ti reaguje? Samo ovako kaš, nemoj to sada radiš. Da si zaboravio? Taj radi! Ne, znaš ti... Kako sam prvo rekla, ne zaboravio, to znači kao bilo loše pa zaboravio, ne. Nego Kiki, sad se kao ne sjećaš. Da. Još žene, puste žene. Ja spavam na onome tamo gdje se sedi. Ja ću reći, pošto neki se buni što ne spavam u sobi, ja ću reći da je gazdarica odobrila. Da ja spavam na onome. Može. Ne mogu. Alo, Jasmina. Doći trenutak kad ćeš da ga reći. Da, do tada kad će buni tu. Ali sad je okej. Da. Može. Okej, gazdarice. Hvala lepo. Nagaćemo. Uživaj, draga. Mada sad nema što da gledaš, ali ima izdanje. Ja uživam, ništa mi se čuli. Da, ja uživam njegove gaćice. Hvala. Ništa. Miriše, tebe želim, tebe volim najviše. Yes.
Ipak je pismo. Bez dragi. Koliko pismo? Farmeri. Čini nam se da neki od farmera još uvek nisu razumeli koji je jedini način komunikacije na imanju. Ponovit ćemo još jednom. Podebljanim slovima. Na farmi je zabranjeno šaputati, govoriti u šiframa, ali i dopisivati se. Koliko mi razumemo reality show programi i vi učestvujete na farmi zbog gledalaca i svima je u interesu da gledalci zbog kojih na kraju krajeva svi radimo, sve ovo čuju šta govorite. Dopisivanje, prepisivanje, pisanje kojekakvih poruka i pisama je vid komunikacije koje gledalci ne mogu čuti jer polazimo od pretpostavke da uglavnom nisu vidoviti. Kako smo nekoliko puta pokušali da vam na lep način skrenemo pažnju da pisanje pisama i poruka nije dozvoljeno, a neki od vas iz dana u dan nastavljaju sa prepiskama, ostaje nam samo jedan način da rešimo ovo. Neka kažu ko je. Ne znam na šta misle. Evo da pročitam do kraja. Recite ko je, molim vas. Ovog trenutka skupite sve olovke koje imate, ali pri skupljanju imajte na umu da zadruga sve vidi i nemojte ni pokušavati da nešto sakrijete. Sve olovke donesite na sto, a nakon ovog sastanka ćete ih predati zadrugi. Za drugarima. Što se tiče spiskova za garderobu koje povremeno možete praviti, za takve situacije ćete dobiti olovku koju ćete predati zadruzi zajedno sa spiskom. Kiki. Evo i ove ovde. Pa to su dali jutro na pijaci. Što se tiče spiska, dobro, ovo sam pročitala, već je i suviše mnogo vremena prošlo za opominjanje, pa slobodno ovo pismo možete doživjeti kao poslednju opomenu za kršenje pravila pre nego što počne kažnjavanje. Zadruga. A čime da piše, ko je pisao? Odeš, tražiš olovku, daju ti olovku, pišeš spisak, vrati spisak i olovku. Koji spisak staneš, tamo napiše spisak i vrati. Svi koji koriste bilo kakve ove hemijske olovke, molim vas, donesite na sto da ne budete kažnjeni. Ja imam dve tamo u Gazdinskoj kući, to ću ići odmah po to. Ako ima još neko, dajte odmah sve ova. Mi molimo zadrugu ako može da, odnosno ja, da kaže ko je. Ko to da pisao? Da znamo ko je. Ja sam pisao tebe. Ama lepo mi je pisao ovdje cijelo jutro. Pišao neki tebe. Evo ti ovo. Ovo neću pisati više. Kako? Ali nemamo šta da otvaram, ali ostavi. Dobro. Imamo otvarač. Nema ovdje ništa. Šta treba da pišemo mi inače? Primili k znanju. Osim spiska za garderobu. I pijaci. Pošalji njega, pošto su rekli odmah da predamo sve i da predamo tamo. Ja idem po moje dve, mislim nisu moje, nego tamo ih držim. I jedno pitanje, pošto smo sad svi ovde, hoćete da se servira da ručak večera između? Ili ako je rano da se vratimo na posao? Rano je ovo, moramo završiti još posao. Gotovo je, ako ste gladni, rano je ovo. Ko je da se jede? Vlada, Aca, Ivan i Ali King na stazu. Ja ću zajedno sa vama. Vas dve devojke, Radašin i Kiki. Ove su super. Na obor. Rade, ako može ti uskoči. Kad vi kažete gotovo je. Kad dovršimo onaj put. Za sad ručak. U svakom slučaju ja sam ponosna i na žene, kuća blista, kuhinja blista, imamo i doručak i ručak i sve iako nemamo dovoljno hrane. Radi se na oboru, radi se na stazi, tako da kake, kafe, radi dole tračevi, tako da je sve cool i sve super. Ajmo onda na pa.